Dragi moji monstrumi, pre nego što krenemo na video, želim da vas zamolim da se supscribe-ujete na moj kanal, da lajkujete, komentarišete i podelite video. Vežite se, polećemo. Partizan je konačno nekom napunio mrežu do vrha, a mogao je mnogo više. Maltežani su pali u Humskoj, novi trener Gordan Petrić promenio je formaciju. Opet se neke čudne stvari dešavaju. Vibras Natho opet nije igrao, ali dobro je prošlo. Huseni Diabate je igrač utakmice. Definitivno je neko ko najviše ima fudbala u nogama i koji igra po terenu. Majstor fudbala je plesao po terenu, postigao je i prvenac, a najvažnije je to što ima odličnu saradnju sa ostalim u napadu. Ako ovako nastavi, mogao bi da bude neki novi Suma, zapravo novi Leonardo koji će navijače potezima dovoditi do ekstaze. Ricardo Gomes je imao odličan meč. Bio je sjajan u kaznenom prostoru, postigao je gol i upisao je asistenciju, što je najvažnije kada igrate na poziciji centarfora. Patrick Andrade je konačno proradio. Čekali su navijači još od priprema kada je zablistao, pa utihnuo. Ovoga puta je prvo istračao sjajnu kontru kada je nesebično asistirao Diabateu, a potom je i sam postigao gol. Odlično se razume sa ostalim strancima u postavi, a Maltežani nisu imali rešenje za njegove kretnje. Par puta su čak i samo gledali šta je fudbaler sa Zelenortskih ostrva radio na terenu. Najslabiji deo tima je odbrana. Opet izgleda, imamo odbranu šuplju kao sir. Mogli smo da primimo nekoliko golova. Pop na golu je solidan. Opet su režimski mediji pokrivali navijanje protiv uprave i protiv predsednika. Neki smešni žamor, neko komešanje punog stadiona, iako stadion Partizan nije bio pun. Izgleda da predsednika i upravu mnogo nerviraju pravi navijači Partizana. Samo pritisak, samo glasno nezadovoljstvo. Zapamtite, za druge se navija, Partizan se voli. Dragi moji monstrumi, hvala što verno pratite naše emisije. Hvala na svakom lajku, dislajku i komentaru. Možete nas podržati simboličnim donacijama ili kupovinom naših proizvoda. Uskoro u ponudi majice, čarape, bluzoni i ostale zanimljive stvari od brenda Gospodar Monstruma i Surogat Design Studija. Do sledećeg susreta sa vama, doviđenja.